Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Bratine moje, znači danas radimo da li bi radije sa bratom, ko je tu sa? Sa bratom Impzijem. Impzijem, tako je, da. Uglavnom, znači radimo da li bi radije i da obavezno lajkujte klip i subscribeujte se na kanal. Ukoliko ste tu radili, dole u komentarima napišite hashtag jesam, idi srce na komentar, sad i odmah. Samo da ja kažem nešto, ono što je važno. Ajde konj, ajde rec. Ja ne bi radije. Šta bila ne bi radije, konj, nisam ti ni pročito pitanje. Pa šta ne bi radije? Aha, dobro, hajde. Uglavnom, vidite ovdje, bilo je prvo pitanje da li bi radije bio Kinez ili Japanac. Ja sam slučajno odgovorio, znači, ali slučajno, ne vezi. Slučajno, ajde. Šta bi ti bio? Pa pošto dosta ima Kineza tih nekih, ja bi Japanac bio, bi boga mi. Japanac bi bio. Japanac. Sinek, 71% ljudi bi bilo, znači, Japanci. A 29%, a te obrazloži zašto bi ti bio Japanac? Pa zato što puno Kineza ima, eto zato bi bio Japanac. Puno i Kineza ima, pa bi zato bio Japanac. A hvala Bogu, Japanaca ne ima nikako, jel? Ne, pa Kineza ti ima najviše na svijetu, konju jedan. Pa ima, sinek, tu sve stoji, ali... Gdje ti samo njima tu u klipu pokažem, u sliku? Koju bila sliku? Kineza i Japanca. Samo ti njima tu pokažu, vidjet će ljude ljepši Japanac. Vidjet ćete po tamnijelu, pogledajte, tamnije je zdravo. Uglavnom, idemo na drugo pitanje. Sljedeće pitanje, znači, da li bi radije, znači, da imate kao lice puno bobuljica ili da budete, znači, ekstremno debeli? Au, brete, pa ti ne moraš ništa ni da odabereš. Nije, ti family, eto ti mora, de glupane, jedan ti šamar udarim. Šta bi ti iskreno, ali ne sa bezajbanci. Iskreno da mi bude lice sa bubuljicama, to puno. Jel, materi? Pa Begi, pa Begi, a ja sam debio, ima mene, nije da nema, ali ne Begi, nisam ekstremno debio, tako da, evo ja ću odgovor, znači, bubuljice, da vidimo, op, znači, impe. Šta je? Impe, sinek, 69% ljudi bi da imaju bubuljice kao fazon, a... I dalje 1-0 za mene. Kako 1? Baš se mi takmičimo, međe da 1. Pa takmičimo se, logično. Molim vas, napišite hashtag impe konj, idemo dalje, znači idio na... Ma možeš... Mršu pipip maternu, znači idio na sljedeće pitanje. Viče ovako, da li bi radije proveo godinu dana sa popom ili godinu dana vi, znači sa Dalai Lama, šta je tu impe, ljep te jebu? Dalai Lama, uvijek je bio za budizam, znaš, glavni taj budista neki. Ja? A pop ti je pop. Pop mi je pop, pa s kim ti idem reći ovako tvoje neko lično mišljenje? Pa hajmo ovako malo da začinimo, znači pop to bi bilo sve ono da odabereš pop zato što je pop tvoj, ono, razumiješ? Ja šta, a ja sam vjernik u pičku metam. Nek ti bude katolički pop. Što katolički? Pa to, da začinimo. Ma nisi impe normalan, znači sinek, a štaš ti konj? Pa nema nigdje hođe. Slušaj, imam ja ideju, ti budi s popom, ja odo vam Dalai Lama. Neću, odo ja u budizam, ja volim te budiste. Ajde, dobro, ajde. Znači ja ću kliknut pop. Op, sinek, znači 61% je budista, 39% s popom. 2-0 ljudi moji. Što 2-0, konju 1, jesi ti meni rekao šta sad da kliknem, no moja ti šamar udarim majmune. Ljudi, molim vas, impe nije normalan, bože moj, samo jako, samo hrabro. Ma holo, ljudi govora, ljudi sad svi pišite dole hashtag Šone konj. Ma što hashtag, hashtag impe konj, idi srce na komentar, još ću vas pozdravit. Znači, slobodno pišite. Hashtag Šone budista. Buda. Ajde budo, ajde odližeš mi budo. Joj, jebajski family, za ovu 100%. Sljedeće pitanje, impe međede, znači da li bi radije sinek igrao 1-1 protiv Michael Jordana ili 1-1 protiv Lebrona Jamesa? Brate, ja impariram u visini, ali ja bi sa Lebronom. Šta ti radiš? Pariram im u visini. Pariraš, baš im pariraš, sinek, dođeš im do jaja, znači možeš im puš stojeći, idemo dalje, bože moj, samo jako, samo hrabro. Šta si odabro? Pa nisam ništa, sinek, ja ću igrat protiv Jordana. Aha, ja sam sad lepo. Ajde, idemo, znači za 3, 2, 1, sad, op, ma sinek, tu je tu. 66% znači za Jordana, 34% za ovog Lebrona. Idemo, znači... 2-1. Normalno je 2-1, idemo dalje. Hajde. Da li bi radije samo da imaš impen, znači YouTube na internetu, ili da imaš kao sve igre
na internetu, znači samo. Nema, razumiješ? Uj, pa to je zajebano, čovječe, jer ja sam gamer, treba mi YouTube igrice. Ja? Pa šta bi? Pa ne znam što. Pa YouTube, snašao pa YouTube, neko, druže, lako, pa normalno si nek vidiš da, vidiš da što ne mijenja kontent polako. Bio bi dramama, znaš, i prozivo bi sve ljudi. Što, pa i to je za ljudi, i to je za ljudi, idemo dalje, no, znači evo, YouTube, evo, ajde ja ću isto kliknuti YouTube, pa šta nam buda, hop. Dobri smo impe, 68%, znači 68% ljudi, znači bi samo da ima YouTube, a 32% znači ljudi bi da ima igre. Da, dobri smo, dobri smo. Ok, ljudi, sljedeće ja pitanje čitam, znači ovako. Ajde, čitaj, konj. Da li bi radije, kao da možeš ubiti bilo koga, samo zato što ćeš napisati njegovo ime u notebook ili bilo gdje, a ovamo je da možeš izliječiti, znači, bilo koga, ili da ga možeš oživiti sa poljubcem. Sa poljubcem. Poljubiš ga i oživiš ga. Budeš pravi gej ku Šane. Čujka, Šane, si neki, pa ti nešto vučeš malo više na pedera, a ne Šone, tako da, ne vezi. Ne, ja sam dobar čovjek, ja sam dobar čovjek. Kako ti dobar čovjek, kako, neću ni ja druži. Znači, redije biti ovo ovamo, desno. Znači, ja bi da oživim. Pa da oživiš, bro, ali aj zdravo. Bolje je to, ba. Znači, idemo, ajde. Tu, hop, znači 75% ljudi je za to. Ima 25% ljudi što bi malo da ubijaju, ali bože moj, ništa YouTuberi. Tu bil to sve što se tiče ovog klipa, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, Impe, šta da radi, brzo požuri. Ugasi se kamera, ugasi se kamera. Požuri. Tako je, subscribe-ujte se na kanal, zaprate nas na Instagramu i veliki pozdrav od Šoneta. Pozdrav od Šoneta.